Dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo igrati Brawl Stars i ništa nećemo raditi, samo ćemo igrati. Wow, baš ti je video super. Jej. Mislim da možemo da krenemo. Koga ćeš ti Brawl Roboki? Naravno, Dynamike. Dynamike? Iako sam ga ja htjela, ali nemam veze. Ja ću uzmem ovog. Ja sam jači sad nekako. Ja ću od njega to smaliti. Osmi je power, još malo pa na star poweru. Dobro. I možda ćemo moći da ih rešimo. O, jep. Ovdje se nekad uvek neko nalazi. Da, kral. Da, sad mi. Još koliko je moj jak. Da se uvek neko nalazi. Pa mi. Ja ti oba dvoje gađamo preko zida. Oba dvoje. Oba dvojice. Ajde da probamo mi da vidimo. Opa, ovdje je neko. Nije, nije. Bilo je Piper, ali jedno. Krau? Nismo mi ludi. Nemoj direš na njega. Nemoj ni direš. Ovdje je Shelly. Dobro, sakri se. Sakri se. Sakri se. Mislim da će ovo biti onako dobro, pošto si me ti napravio. Ti si Dynamike. Kad je bio prenaučen. Ljudi ne znaju o čemu pričamo, brate. A, da! Ne znam ti mi... To mi je... Ne znam šta je tebi. Dođi! Ne znam, nešto nisam normalan. Nisam normalan. Nisam normalan. Nisam normalan. Nula. Znao sam i pre, ali ajde. Ja ću da uzmem nekog... Nekog... Uzet ću... Dedela. Ajmo. Ajmo. Nadam se da će malo se bolje ovo završiti nego pre. Zašto? Mi da rašaš, brate, idi sa mnom. Dobro, ajde, sad ćemo da idemo za tobom. Uzet ću nekog ko mi je manji rank da ne gubim trofeje baš. Uzet ću desi. Dobro, ajde. Sad ćemo da idemo za tobom, da vidimo što ću. Da uradim. Ovo će biti umjesto normalno igranje, ubijemo trofeje broj epizodu 2. Možda. Hoće. Raš! Gledajte što smo po boksu i bežimo. Pogodite. Skloni se, ne da mi se ovdje da ga samo... Gavaš. Želim radije u prijemu, pošto ne možda nam da boksu. Možda s njim Leon. Ne, nego Spike. Ne, Spike, Spike, Spike. Joj. Šta je? Joj! Dolazi vam. Dolazim. Imam 900 HP, a 900. O ne, bobo. Ali ajde da ga rešim. Ne, nećemo ga rešiti. Za malo si ga rešio, brate. Opa, za malo.
Un malo ga ne pogodi. Un, pogodi ga. Pogodi ga. Neće. Boksi, drž ga. Ne, i sutra se baci su. Dobro. Ne, ne, ne. Joker. Skloni se. Ne bojim te se, Jokeru, jedan mali. Fuck this. Jokerčina jedna. A, Jokerčina, pederčina. Šta je te? Nabi ga! Nabi nas oba dve. Jesu minus puno? Jesu. Brat. I, pa uzmi i nekog drugog. Ne trebaš valjda dajnamajka sam da uzmeš. Pa dajnamajka je dobar za ovu mapu. Zato što... Ajde. Hoću ja da ko uzmem. Ajde. Već pošto mi je... Otišao je, znaš koliko trofeo minus 20. Pa dobro, to ti je tako. Pošto je čest, a ne igrače, naravno da neće. Ajde! Meni ima ovdje neko, nemam. Ovdje nemam. Ovdje imam. Boje me se svi, kada bata preko zida. Ne mogu, ti pomognem. Pa šta bibiš samo? Pa ima malo HP-a! Imao si dosta. Imao sam. Iz dva HP-a, iz dva hita me cepi drog. Pa ti gledaj. Pa bio si za mene, mogu da basaš dok si za mene, ja te štitim. Brok, evo ga brok. Idem. Napadaj pa što se desi, desi se. Lepo mu baci bombu. Pop. Za malo. Bravo, Boki. Varam će vam biti drugi, ako nešto. Nije potpuno gubljen, ja tebe, ali ipak je gubljen. Pa šta se desi, desi se. Hajde ga! Ne desi se ništa. Bo ima 13. Yeah. Dobro, barem smo drugi. Plus 3, ja. Jej. Ajde ma još. Koliko pa, si sad? To ne znam. Ja... Uzet ću... Ja ću brok. I ne, nadam se da će ovo biti dobar video, da nećemo toliko da gubimo trofeje. Kao Brawl Ball. Zato što smo igrali sa glupim Frankom. Čuti bre, ja sam bio Frank. Oj, izvinjavam se, nisam znao. Vidjet ćeš ti da li nisi znao. Leon. Frank. Ovdje je Leon. Ja ubijam Franka i Krova, pusti me na miru. Ja ubijam Leona. Ubio, Krov je bukvalno došao do mene i ne pucao. Prišao u Frank meni je mrtav. Ne pucao. Aaaa! Skloni se, imam jedva sedam, daj na majku. Jedva čekam, brate, da ti dobiješ nekog legi. Beži! Ti dobiti? Pa možda. Ako te bude, pogledaj jednom taj super cel. Nije fora, ti si kupio Bibije, a dobio odmah pre neko, posle tog dana nekoliko onda dobio Krova, nije ti fora. A to šta čak ne? Nije bilo ni pre mjeseci. Mjeseci pa nije. Nije ni pre nedelje. Vidimo, moramo mi malo da se fokusiramo. Karo, Stefo. Evo me, došao sam.
Skloni se, skloni se. Ne mogu! Izvin, Boki, ako sam ti idem u Jošku. Ne, ne. Ali... Izvin. Hoćemo još jednu? Ne znam. Hoćemo da igramo nešto drugo, na primjer Bounty treba, ili Game Grab, trebam ja da dobijem. Ajde, jednu Game Grab. I ljudi, ne znam što se dešava. Ovdje... Beži bre. Moram da se svađam. Ajde bre. Čutite bre. Alo, čuti. Ajde, Game Grab. Ajde, ja ću sa... Anto. Ja ću Dynamite. Mislim da krećemo, da ja sam krenula. Meni još nije učito. Ja i Penny smo krenuli. Meni još nije učito, šta je? Pa ne znam, Boki? Da. Znaš da je Bud ćelava glava? Zato nosi kapu. Ćelava mu ovako posred glave. Znaš? Okej, okay, u meni nešto neće da uđe. Mi igra možda Autobot. Ne igra. Ja pucam Rose, ali neće. Šta je sa Brawl Starsom više? Ovaj Supercell ne može da nas pogleda jednom. Pogleda sam. Barem jednom, čovječ. Barem jednom da bacim. Autobot mi je krenuo. Dobre. Evo, sad ja ulazim. Evo me još. Sad će, bude još bolje. Pop! Alaša će. Ja sam, ajm Dynamo. Rousa 7. Ja sam cepio Boa, ali je on i mene. Brate, ne znam šta je s ovim šugavim Supercellom. A kako si htio da kaš? Šta? A šta si htio da kaš? Ma zato što on neće ništa da se učitava ovih dana. Ne znam šta im je. Pa okej, idemo. Ovo je se već predala. Da, brate, evo, bacaj bombe, gotovo je. I umro sam za kraj. Brate, da, ovo je druga epizoda, idemo trofejima. Idemo. S trofejima mi. Da, sigurno. Sigurno, ovo ćemo da nazovemo isto kao i ono. Ja sam otišao jedno 20 trofeja. I ja isto. Ja ću malo da otvorim ovaj box, ali ne znam zašto. Neće ništa biti u njemu. Zamisli da se odobim. Ja bi se ubio. Ovaj je... To bi bilo to, ljudi. Ljudi, ja mislim da je ovo dovoljno. Gubili smo puno trofeja. I... Moram da zdignem opet. Da, morali ćemo i ja i Boki noćas opet da snimamo video. Ali... Mislim da je ovo bilo dobro. To ljudi. Ove epizode, subscribeujte, lajkujte video da dođemo što pre do te 1000 i pozdrav! Koji 1000?